Isuse, hvala ti još jednom na ovom danu, hvala ti Gospode za tvoju milost svima nama, kako niko nas ne zaslužuje, ali ti si milostiv. Tvoja milost izdržava zauvijek, Psalm 136 kaže. Gospode, molimo se da se uhvatimo tvoje milosti danas, molimo se da prospeš tvoju milost, da izliješ svoju milost na nas narednog sata, kako bismo mogli da čujemo šta tvoj duh želi da kaže tvojoj crkvi. Molim se, Gospode, da ugradiš još jednu ciglu u ovoj duhovnoj kući koju gradiš. I molimo se, Gospode, da blagosloviš ovo naše vreme. Molimo se za tok ovog časa, za razumevanje, za koncentraciju svih nas. Molimo se da nam otvoriš uši i oči naših razumevanja duhovnog. Otvori novom čoveku uši i oči da čuje i vidi. Zato smo došli i oslanjamo se na tebe u ime Isusa Hrista. Amen. Danas je 27.9. 22. čas Evanđelja. Večeras smo Jovan 7. Evanđelje po Jovanu 7. I počinje... Kaže, posle toga Isus išao po Galileji. Svetite se, Matej 16, 17, 18. Sve što smo učili, planina preobražaja, prošle nedelje, Matej 18. Kaže, posle svega toga, Isus je išao po Galileji, jer nije hteo da ide u Judeju, pošto su Judeji želi da ga ubiju. Ako znate, karta Palestine je bila uglavnom severni deo Galileja, onda je bila Samarija u sredini, onda je bila Judeja gdje je bio Jerusalem. I Isus je služio po određenim delovima, Pereja, vraćao se nazad sve to. I sad je išao po Galileji malo po strani, nije bio u centru događaja, jer su Judeji želi da ga ubiju. I u stihu 2 kaže se, približavao se judejski praznik Senica, ovdje kaže, ne znam kako kažu kod Karadžić ili drugi prevod, praznik Koliba, da. Šta je praznik Senica, malo da pojasnimo to. On je treći najveći jevrejski praznik, posle Paske i Pedesetnice, i na njemu, kao i na ova prethodna dva, Jevreji su dolazili u Jerusalim. Znači, Jevreji su godišnje tri puta dolazili u Jerusalim na tri festivala, Paska, Pedesetnica i praznik Senica. Neki povezuju taj praznik Senica sa mestom Sukot. Mesto Sukot je bilo prvo odmaralište na putu Izraelaca iz Egipta ka obećenoj zemlji. I na tom mestu su po prvi put počeli da prave te kolibe. Te kolibe su pravljene od pruća, od palmovih grana. Ceo taj praznik, nećemo da idemo u detalje, ali postoji Mojsijev koji je on dao u trećoj knjizi Mojsija 23.40. Onda vidimo da su neke izmjene dodate u Nehemija 8.15, znači kad su se Jevreji vratili iz Vavilona ponovo u Palestinu, i onda vidimo pred Hristov dolazak i u vreme Hristovog dolaska farizeji su mnogo dodali tom prazniku. Pričat ćemo samo malo o značenjima Mojsijevog tog praznika Senica ili ti koliba. Taj festival je trajao nedelju dana, odnosno 7 dana. Vidimo u Nehemija 8 da su ga produžili za jedan dan. Znači, taj je 8 dana u ono vreme kad su Jevreji vratili iz Babilona. I Jevrejci su stanovali u tim kolibama, znaš, gde su bile, ono su bile postavljene po krovovima, putevima, ne znam, parkovima, javnim mestima. Ljudi su to ispleli, znaš. I tokom tih 7 dana oni su stanovali po tim kolibama. I taj boravak imao svrhu da se oni prisete te očinske
zaštite i brige Boga dok su 40 godina putovali ka obećanoj zemlji. Nevjerojatna stvar da je Bog, zašto je Bog čekao 40 godina? Jednostavno ta prva generacija, Bog je sačekao da svi umru, samo su dvojica iz te prve generacije otišli u obećanu zemlju. Zbog nevere su svi umrli, ali pored njihove nevere, Bog ih je i dalje štitio i dalje ih je se brinuo o njima. Znaš. I taj praznik je bio taj da se jednostavno ljudi prisete toga. Znaš. Taj praznik je bio, mnogi pomenjuju boravak u Egiptu kao kuću ropstva. To je naša, za nas to znači vreme kad smo bili bez Hrista, pre Hrista. Egipat je slika sveta, naš. Šta god da smo imali onda, nismo imali Boga, nismo imali Hrista, bili smo robovi, znaš. A ovo je, ta koliba je bila simbol slobode, kuće slobode i sreće, znaš. Svaki podsjetnik koji nam Bog da, koji je Jevrejima dao i nama da je dao da čuvamo, da održavamo to, je da nas čuva od prevare, od ponosa, od zavedenosti. Znaš. I to je svrha tog festivala, tih koliba, tih senica. Oni su nedlju dana bili, stanovali su tu, spavali su. U slučaju jake kiše nisu morali da budu tu. Znaš. Te kolibe su imale samo ulaz i otvoren vrh, znaš. Kao Noeva barka imala prozor samo na vrhu, znaš. Jedan jedini prozor, imala samo na vrhu. Simbol da ljudi gledaju Boga koji je autor, začetnik i završetnik naše vere, znaš. Svaki podsjetnik koji nam je Bog dao, nije nam dao da nas zaveže, da nas stavi u ropstvo, nego to je zaštita od sopstvene prevare, od ponosa sopstvenog srca, od zavedenosti i svega toga. Zašto je Bog dao subotu? Rekao je Jevrejima da čuvaju subotu. Iz istog razloga, da bi jednostavno imali vremena da razmišljaju o nedelji koja je protekla i da daju zahvalnost Bogu što su sačekali kraj nedelje. U ono vreme dan nedelje je bila prvi dan u nedelji, subota je bila sedmi. Znaš, danas je to obrnuto, danas je ponedeljak prvi, a nedelja je sedmi. I Bog je rekao čuvaj subotu. Kaže čuvaj kao svetu. Zašto? Zato što je to vreme, što znači biti svet? To znači biti posvećen, biti odvojen za Boga. I subota je bila uvedena među Jevreje kako bi oni imali vremena da reflektuju, da razmišljaju i da se prisete posle naporne nedelje naš posao, problemi, porodica, šta ti ja znam, deca, ovo ono, da se prisete da im je Bog dao sve što je dao, znaš, da sve što dolazi je od Boga, znaš. Mi danas, neki ljudi poštuju taj princip subote, ne subotu samo, nego princip, ljudi odaberu sebi jedan dan u nedelji ili recimo pola dana od tog dana u nedelji, gdje jednostavno ne zakazuju ništa, ljudi koji služe puno vreme, pastori, na primjer, ovi oni misionari, ja znam puno koji odaberu jedan dan gdje jednostavno nemaju nikakvih obaveza, znaš. Nemaju nikakvih susreta sa ljudima, ne propovedaju ništa, jednostavno ništa ne zakazuju, ali to ne znači da uzmu odmor od Boga, nego jednostavno to je vreme da kojim služi da se ne zavedu u stranu pa da sve postane, ne znam, dela, radi za Gospoda, radi, znaš, nego se prisjetiš, slušaj, ja sam tu kao instrument, Bog me vodi, Bog me koristi. Tako da je tako da je Bog sve festivale koji im je dao, mislim, sve što im je dao da drže, je bilo to da se jedno, je bilo zaštitu, znaš, jer Bog znao kakva su srca ljudi, znaš. I Bog je znao da ako im to ne da, ako im ne zaštite
zavešće se ljudi. Kažem, to je bila ovaj koliba koja je imala otvoren vrh, znaš, i to je slika, znaš, naših srca otvorenog prema Bogu. Znaš, nije imala prozora, nije imala ništa, samo jedan ulaz. I ovaj, po tradiciji bilo je par izuzetaka gdje ljudi nisu morali da stanuju tamo, to su bili, ne znam, iznemogli, stari, bebe, razumeš, ne znam, kako se kažu, behindete, invalidi i tako to. Znaš. Ovaj, tako da, praznik Senica, kaže, približava se u stihu 2, judejski praznik Senica, pa braća rekoše Isusu, idi odavde i pođi u Judeju, da tvoji učenici vide tvoja dela koja činiš. Ovaj, u Mateju 13, 55 i 56, pa onda Marko 6, 1-6, Josif i Marija su imali ovaj drugu decu. Znaš, posle Isusa, Josif i Marija su zajedno imali decu, znaš, braću, polubraću od Hrista, kažem polubraću jer je Isus bio samo sin od Marije, Josif mu je bio samo legalan otac i on se kao takav pominje u evanđeljima, znaš, zar on nije Josifov sin? Ja, legalan, da, znaš, a ne biološki. I ovaj, i ovdje vidimo kako ti ljudi, vidimo par frapantnih stvari koje se dešavaju dan danas među ljudima. Ljudi idu na religiozni festival, znaš, a odbijaju Gospoda koji je dao taj festival. Znaš, nisu ga prepoznali, njegova braća, koja su i čula za čuda. Vidimo ovdje, kaže, da tvoji učenici vide dela koja činiš, koji ga znaju od rođenja, Isus je bio najstariji među njima, ali sve te godine jednostavno nisu vidjeli da je on spasioc, znaš, da je on Hrist. U stihu 4 kaže, niko ko želi da bude poznat ne radi u tajnosti. Kad već sve to činiš, pokaže se svetu. I u stihu 5 kaže se da čak ni njegova braća nisu verovali u njega. Ovaj, vidimo ovdje sliku kako ljudi idu na religiozni skup, znaš, a odbijaju Boga. To se dešava dan danas, posebno na našem podneblju. Ljudi se pune crkve nedeljom, odrade tu religioznu, šta ti ja znam šta rade, a odbijaju fundamentalne istine o Bogu, kao što je Hrist, Bog, spasenje kroz milost i tako dalje, i tako dalje. Znaš, ljudi prihvate te neke tradicije, a ovaj, odbiju samog Boga. To vidimo se desilo sa njima. Ovaj, onda kažu, ako želiš da budeš poznat u Jovanu 6.15, ovaj, Isus nije mu stalo da bude poznat. Isus nije bio populista, znaš, nije žudao da stane pred kamere, da o njemu pričaju, pišu novine, znaš, jednostavno nije bila svrha njegovog dolaska, razumeš, da bude u centru pažnje. Ovdje vidimo njihov apsolutno telesni pogled, razumeš, na njega, na sve. Kaže, znaš, ako hoćeš da budeš poznat, radi to, to i to. Okay. Totalno su promašili sliku svega. Znaš. I ovaj, ovo ispunjenje psalma 69.8, što kaže se ovdje, stih 5, ni njegova braća nisu verovali u njega. Psalm 69.8 kaže se da sam postao stranac moje braći i tuđin deci moje majke. Znaš, pazi što kaže, tuđin deci moje majke, ne kaže deci moga oca. Znaš, ovaj, ispunjenje psalma da njegovi najbliži nisu verovali u njega u to vreme. Posle se Jakov, koji je napisao poslanicu Jakova, vjeruje se da je bio Isusov polubrat koji se posle obratio i poverao u njega. Ali ono vreme, ovaj, ljudi su išli na festival, znaš, to je za njih značilo, ne znam, super, idemo, znaš, druženje, ne znam, radost. Za Isusa je to predstavljao izazov, znaš.
Ovo u stihu 6, Isus im kaže, moje vreme još nije došlo, a za vas je svako vreme pogodno. E sad, ovo možda i da protumačite na više načina. Jedan od načina koji ja vidim, na primjer, tu frazu, moje vreme još nije došlo, za vas je svako vreme pogodno, drugim rečima, nije isto kad ja dođem, ali gde god se ti pojaviš, neće praviti nikakvu razliku, znaš. Jednostavno, neće značiti ništa. Čovjek koji živi prazan život bez Boga, on ne menja stvari u životu drugih ljudi, znaš. Isus koji je išao sa Bogom, koji je sve činio od Boga Otca, on je činio, pravio razliku u ljudskim životima i to radi dan danas, znaš. I on je bio na tom Božjem planu što se tiče vremena, znaš. On je tačno znao gde da ide, kada dođe, koliko da ostane, kada se povuče, znaš. Kaže, moje vreme još nije došlo, vas svet ne može da mrzi, ali mene mrzi. U stihu 8 kaže, vidite na praznik, a ja još ne idem onamo, jer moje vreme još nije došlo. I to rekavši, ostade u Galileji. I pa je sad ovo stih 10, kad su njegova braća otišla na praznik, ode i on. Ali ne javno, nego tajno. Znaš, ono kao, ti idi radi svoj posao, ja ću raditi svoj posao. Znaš. Isus nije bio sentimentalan. Znaš. Isus nije bio ono kao, ja, pa to su mi braće, pa idem ja s njima, znaš, pa šta će sve da kaže, pa šta će oni da misle. Znaš šta, najbitnije šta Bog misli, a ti šta ćeš da radiš, ja te volim, znaš, ti si moj, ne znam, otac, majka, rođak, kolega s posla, prijatelj. Ja imam prijatelje koji jednostavno se družim s njima 25 godina i družim se i dalje i želim da se dalje družim, ali jednostavno, znaš šta, Bog me zove u ovom pravcu, ja idem tu da volim te, ali znaš šta, bitnije me šta Bog misli o meni nego ti. Otkrovenje 1.7 kaže, jednog dana će se vratiti. Znaš. Isus radi stvari u pravo vreme. Znaš. Otišao je u pravo vreme, vratit će se u pravo vreme. Jel previše da pomislimo da Isus radi stvari u našem životu u pravo vreme. Znaš. Dosta puta, znaš, mi se pitamo, pa zašto je se ovo desilo sada, zašto nije ranije, zašto je, ne znam, mislimo da je Bog kasniji, znaš, Bog nikad ne kasni, znaš. I kako Isus bio na Božjem planu vremenskom, tako i u našim životima isto. Okay. U stihu 10 vidimo sliku o Božjem suverenitetu i ljudskoj odgovornosti. Znaš. Bog je pripremio dela kako za Hrista, tako i za sve nas u Efežanima 2.10, ali Božji plan zahteva našu odgovornost. Znaš. Nije ono kao nego našu odgovornost. Ok, taj prvi, Jovan 7 smo podelili na tri dela. Da je deo pre festivala koji smo sad rekli, to su stihovi 1 do 10 i ovdje vidimo neveru, znaš, neveru ljudi. Taj period okarakterisan neverom. Od stiha 11 vidimo taj deo koji se događa od sredine do predzadnjeg dana festivala u Jerusalemu. Vidimo kasnije kako Isus ipak otišao u Jerusalem i onda ćemo vidimo debate, znaš. Ćemo sada pričamo za koji minut. Treći deo, zadnjeg dana festivala, vidimo podela između ljudi. Naš. Samo kažemo ovu jednu stvar što nije u Mojsijevom zakonu pisalo, a to je da kad su ljudi slavili taj praznik Senica u Jerusalemu, hram je bio osvetljen sa velikim svećama, naš, što je simbolizovalo onaj stub vatre koji je vodio Izraelci kroz pustinju. Šta su još imali kao praksu, to su Jevreji uveli kao praksu, to ne pišu u Mojsijevom zakonu, a to su svakoga dana, pazio, svakoga dana su, svih šest dana osim sedmog, su sveštenici uzimali vodu iz onog bazena Siloam, to je na jugu grada
znaš, nosili su ga u zlatnom, kako se kaže, posudi, da? Došli su u hram i simbolično bi ga prosuli, znaš. I ovaj, to govori o kad je Mojsije pričao o steni, kad ljudi nisu imali vode, pa im je Bog dao vodu, znaš. Svi ti elementi koji su bili uvedeni da podsete ljude, kažem, o Božjoj brizi i zaštiti, kako im je dao sklonište, dao im je vodu, dao im je da jedu, štitio ih je, naš bio oblak danju, a stub ovoga vatre noću. I ovaj stih 11. Ovaj, radnje se dešava u Jerusalemu, vidimo otprilike Isusu je trebalo možda 2-3 dana da stigne dole sam, vratno je pešačio. U stihu 11. Judeji su ga na praznik tražili i govorili gde je onaj, znaš, gde je onaj revolucionar, bandit, gde je onaj što misli da je najpametniji. Ovaj, u ovom drugom odsečku vidimo tri grupe ljudi ovde, prepoznajemo tri grupe ljudi. Jedna je Judeji. E sad, pošto se ovo već dešava u Izraelu i svi akteri su Jevreji, znaš, Jerusalem i sve to, znači nema drugih nacija, ovaj, ostaje nam samo da zaključimo da ova reč Judeji govori o religioznim vođama, kako se kaže, jevreskim, znači fariseji, saduceji, učitelji zakona, pisci. Ovaj, druga grupa ljudi se pominje kao narod. Vidimo u stihu 12. Kaže se, u narodu se o njemu mnogo šaputalo. Jedni su govorili dobar je, a drugi nije, zavodi narod. Narod, govori se o ljudi koji su došli iz drugih krajeva Palestine u Jerusalem da ispuštuju te praznike. Znaš. Treća, ovaj, su Jerusalimljani, a oni su nađeni u stihu, što ja ovo nisam zapisao, ne znam, u stihu 25. Znači, to su ljudi koji su ovaj, živjeli u Jerusalemu, Jevreji. Znaš. Svi su Jevreji, jedni su došli iz provincije, drugi su bili bosovi, šefovi, treći su bili obični građani. I onda vidimo tu debatu, znaš, ko je on. Vidimo da su ljudi, ovaj, u stihu 14, kad je već bila polovina praznika, Isus ode u hram i poče da uči narod. Judeji se začudiše pa rekoše, otkud ovaj zna pisma, a nikad nije bio učen. U stihu 16 kaže Hrist, moje učenje nije moje, nego onoga koji me poslao. Ko hoće da izvršava njegovu volju, saznaće da li ovo učenje dolazi od Boga ili ja govorim sam od sebe. Ovaj, u stihu 19, zar nije Mojsije dao zakon, a ipak niko od vas ne izvršava zakon? Zašto želite da me ubijete? U stihu 20, opseo te demon, odgovori mu narod. Ko želi da te ubije? Narod je bio, nije bio informisan dovoljno. Isus kaže, vi želite da me ubijete, ovi kažu, ko hoćete ubije, o čemu pričaš? Vidimo ovde kako ljudi iz neznanja, iz neinformisanja grade sud, grade mišljenje. Kažu Isusu, ti imaš demona. Ono, drugim rečima, si ti skrenuo s puta, šta je s to? Ovo, to se dešava u crkvama danas. Ljudi čuju informaciju o nekome, ne provere, čuju jednu stranu problema i odmah grade sud, grade mišljenje. E, to nije ispravno. Mojs je rekao da svaka stvar se gradi na osnovu dva ili tri svedoka. Znaš, ako neko dođe sa problemom, ne znam, da mu pomognete, čujte i drugu stranu. Znaš, ljudi su apsolutno pogrešili ovde u proceni jer su bili neinformisani. Znaš, ovaj, u stihovima 11 i 13 bila je debata oko njegovog karaktera, a onda vidimo 14 do 19 bila je debata oko njegovog učenja. Znaš, prvo su se debatirali, pričali, znaš, ko je on, dobar, ovakav, onakav. Onda je bila debata oko njegovog učenja. Ovaj, karakter i učenje idu zajedno. Znaš,
karakter i učenje ne mogu odvojno da idu. Znaš. Ne možemo da živimo, ne znam, u grehu, a da pričamo protiv greha. Znaš. Jednostavno, naš život reflektuje ono što pričamo, u stvari ono što pričamo proizilazi iz naših života sa Bogom. Znaš. To su i najbolje, najzdravije poruke. Znaš. Mi nismo teolozi, nismo, ne znam, akademski da spremimo poruku, nego živimo sa Bogom i šta živimo, šta doživimo, to pričamo. Znaš. U stihu, u primjeru Hrista, njegov karakter je apsolutno bio u skladu s njegovim učenjem i obrnuto. Znaš. Okay. Ovaj, u Jovanu 5.17 on i otac su bili jedno u delima. U Jovanu 5.30 on i otac su bili jedno u sudu. Znaš. I Isus kaže u stihu 17, kaže, ko hoće da izvršava njegovu volju, ovaj, saznaće da li učenje dolazi od Boga ili ne. Okay. Ovaj, dosta ljudi se pita šta je istina. Znaš, Pilat je pitao Hrista šta je istina. Okay. Ali Pilat se nikad nije pokorio Bogu. Nikad nije izvršavao njegovu volju. Ljudi koji izvršavaju Božju volju, oni će saznati istinu. Znaš. I oni će biti, bit će jako teško da poreknu, bit će teže za te ljude da poreknu istinu. Oni koji izvršavaju Božju volju. Znaš, i da se zavedu. I zato mi ovaj, ohrabrujemo ljude, znaš, da se uključu u rad crkve, da dolaze u crkvu, razumeš, da budu deo crkve aktivno, koliko god mogu. Zašto? Kaže Hrist ovde, kaže, ko izvršava njegovu volju, saznaće istinu. Znaš, šta je od Boga, šta nije. Znaš. Ovaj, to sedenje kući, ne znam, i samo, ok, čitanje, to je jedan deo. Znaš. Mi smo uvijek govorili kako hrišćanstvo je multiaspektna stvar, je kombinacija više stvari. Znaš. Doće vam ljudi pa će vam kazati, jao, pa ja čitam Bibliju. Znaš, čitam, ok, super što čitaš, jer radiš nešto drugo pored toga. Kakav ti je molitveni život? Kakav ti je život zajednički sa zajednicom? Znaš. Kakav ti je, kakva ti je služba? Znaš. Da li dođeš minut pred crkve i odeš minut nakon crkve? Znaš. Da li dođeš, ovaj, pomogneš nešto nekome ili neka nešto? Znaš. Ovaj, pokornost je jako bitna. I ovaj, ljudi se brane kao, a neću to da bude zakon, po zakonu, ne znam, znaš, ja hoću to da dođe iz srca. Znaš šta, ej, uradi sa verom i ovaj, izvrši volju Božju sa verom i saznaće šta je istina, znaš, kaže Isus ovdje. I u stihu 25 kaže neki Jerusalimljani, nije li ovo onaj ko hoće da ubiju? Eto, on javno govori i ništa da mu ne kažu. Stih 27. Znamo mi odakle je ovaj. A kad Hristos dođe, niko neće znati odakle je. Dok je učio narod u hramu, Isus povika. Da, poznajete mi i znate odakle sam. Nisam došao sam od sebe. Tada htjedoše da ga uhvate, i ovaj, ali niko ne stavi ruku na njega, jer njegov čas nije došao. Ovaj... Stih 37 počinje treći deo, kaže ovaj Hrist, zadnjeg dana, stihu 37, kaže posljednjeg i najvažnijeg dana, ili najvećeg dana, praznika, Isus tadi povika, ako je neko žedan, neka dođe k meni i neka pije. Zapazi, malo pre sam rekao da su tokom festivala svih 6 dana ovi sveštenici su nosili vodu i prosipali je simbolično, simbolizujući vodu koja je potekla iz stene, koja je dala život ljudima. Svih 6 dana, osim sedmog. Okay. Sad pazi, sedmog dana, Isus koji zna zakon, zna za običaj, sve zna Bog je, Isus sedmog dana dođe i kaže u stihu 37, ako je neko žedan, neka dođe meni. Drugim rečima, ovu vodu što ste gledali ovdje 6 dana je pričalo o meni. Znaš, pričalo o mom svetom duhu. Znaš, ovaj, ako neko žeda, neka dođe k meni i neka pije, daću mu duha. Ovaj, stihu 39. To je rekao duhu kojeg je trebalo da prime oni koji u njega veruju.
jer tada duh još nije bio dat, pošto Isus još nije bio proslavljen. Okay. Nije bio proslavljen jer nije umro za grehe. Znaš. Tako da interesantna simbolika šta se ovdje dešava i kako sva ta simbolika ukazuje na Hrista i šta je pričao i da su ljudi pored svega toga bili ono zaslipi i nisu vidjeli. I od 40. stiha vidimo podeljenost u narodu. Ovaj kaže, ovo je zaista prorok, ovo je Hristos. Treći upitaše, zar će Hrist ili Mesija doći iz Galileje? Zar pismo ne kaže da će Hrist doći iz Davidovog potomstva, iz Betlehema ili Vitlejema, sela u kome David živeo? Tako zbog Isusa nastade podvojenost u narodu. Neki čak jedoše da ga uhvate, ali niko ne stavi na njej ruke. Ovdje vidimo da se Nikodimus ili Nikodim se uključio u priču koji je odbranio Hrista. U cijelim evanđeljima od svih tih aristokratskih i religioznih ljudi samo su dvojica, bar za to vreme, poverovali u Hrista. A to je bilo Josif iz Arimatreje koji je predložio da se Hrist položi u njegov grob i Nikodimus. Okay. Ovi ostali svi su bili zaslepljeni. I pazi sad jednu ono najveću zaslepljenost vidim u stihu 52. Oni mu odgovorište, da nisi ti iz Galileje. Kaže, prouči pa ćeš vidjeti da prorok ili nijedan prorok ne dolazi iz Galileje. Sad pazi, to su ljudi koji su znali Stari Zavet na pamet. Znači, znali su, citirali su, znali su svako slovo. I da oni kažu da nema proroka koji dolazi iz Galileje, je, u ovoj glavi je vrhunac za slepljenstva ili, kako se kaže, slepila. Zašto? Zato što je Jona prorok koji je došao iz Galileje. Znaš. Isus se rodio u Betlehemu, kako je bilo predskazano, odrastao u Nazaretu, koji je u Galileji. I Izaija 9.1.2 priča kako će prorok Hrist doći iz Galileje. Znači, to nisu vidjeli, da su totalno promašili sliku Jone, da je on u stvari Galilejac bio, znaš. A Jone je bio simbol Hrista ili slika Hrista u mnogo više, kako bih rekao, primjera, da. Stih 40. Vinja se stih 39, Matej 12. 38, da počnemo iz 38. Tada mu rekoše neki učitelji zakona i farizeji, učitelji, želimo da nam pokažeš znak. A on im odgovori, zao i preljubnički naraštaj traži znak, ali nikakav znak mu neće biti dat, osim znaka proroka Jone. Drugim rečima, šta hoćeš više da ti dam, dao sam ti znak, ako to ne veruješ, šta hoćeš? Nećeš vjerovati ni čuda koje ti sad budem činio. Jer kao što je i ona, 3 dana i 3 noći bio u utrobi morske nemani, tako će i sin čoveči 3 dana i 3 noći biti u srcu zemlje. Znaš. I ona je bio prorok koji je poslat u stranu zemlju, znaš, među strance, među neprijatelje Izraelove, Asirijance, u Nineva. Kaki su to bili ljudi? Mislim, Jona nije hteo da ide iz istorijskih pozadina, iz spisa, saznemo zašto. Oni su bili brutalni. Oni su, ti Asirijanci, oni su imali, znaš, oni bi recimo robili neki deo zemlje, uzeli bi ljude, znaš, kao robove, doveli bi ih u Ninevu, koji je bio glavni grad. I onda bi su recimo jedna od stvari što su radili, napravili bi takmičenje, znaš, drali bi kožu s tih ljudi, ono, i ko se više drao od tih, znaš, taj je bio pobednik. Okay. I ona nije hteo da ide tim ljudima, strancima koji su bili neprijatelji, razumeš, koji su bili užas. Slika Hrista koji je došao na ovaj svet, koji je bio neprijatelj, znaš, njemu, Bogu. I
osim pazi, Jona nije hteo, ja, Jona je išao u drugom pravcu, Hris nije pobjegao, znaš, nego je jednostavno otišao tamo gde treba. Tako da ovaj vrhunac slepila ovde vidimo u Jovanu 7.52. Kažu, pa nema proroka koji dolazi iz Galileje. Kako nema, i bio je Jona, i Izaije govorio da će prorok ovaj doći iz Galileje. Okay. Izaije 9.1.2. Ovaj, za kraj samo kažemo tri stvari vidimo ovde. Nevera, debata i podela. Ovaj, gde ima nevere među ljudima, bit će i debate. U negativnom smislu. Znaš, ono, svađe, optuživanja, znaš, ti si ovo, ti si ono, ti si rekao ovo, ti si rekao ono. Ovaj, slika zajednice koja jednostavno, znaš, gde nema nevere, znaš, bit će debate u negativnom smislu. Molim? Šta si mi rekao? O, izvinjam se. Gde nema vere? Ovaj, mi, kako bih rekao, mi smo otvoreni za razgovor, znaš, konstruktivni, razumeš, koji, koji ima smislu, ima svrhu, ako verujemo, znaš, ako živimo život vere. Ovaj, gde ima nevere, bit će debate, svađe, sukoba, a gde ima toga, bit će podele. Znaš, samo je pitanje vremena kad će ljudi se podele. Znaš. Ovaj, ako nevera nije rešena, posle debate ljudi se dele. Znaš, svako odlazi na svoju stranu, ljudi povređeni, uvređeni, ne pričaju ni s drugima, žive godinama, tako, znaš, ovo je meni rekao, ovo je meni rekao, ono, znaš. Sve počinje sa neverom, znaš. Sve počinje sa tim odbijanjem da jednostavno vide Boga koji, kakav je, da ga unesu u život, u razgovor, i ovaj, i onda se dešavaju svađe, znaš. Kažu, za svađu je potrebno dvoje. Ovaj, u stvari, za svađu je potreba jedan, znaš, u smislu da mogu dvoje da budu, ali ako jedan duhovan, znaš, ako jedan veruje i živi sa verom, ovaj drugi može da bude kako hoće, znaš, ne mora da dođe do svađe, znaš. Ovaj, razumeš? Ne. Ok, sad sam rekao nešto što nisam možda trebao. Možda se uvukao u neke dublje probleme. Ok, da ne imamo puno priča o tome. Ok. Ovo je Jovan 7. I ovo je... ti događaji su počeli... Jovan 7 počinje posle treće Pashe. Znaš. I to 6 meseci posle treće Pashe. Znaš. Tako da su ovo zadnji meseci Hristovi. Znaš. Taj festival Senica je otprilike bio jesen. Znaš. I ovaj, tako da ostaje otprilike neki možda 5-6 meseci do sledećeg Pashe, gde je on bio i stvari i razapet. Tako da ovaj, ulazim u završnicu događaja. Znaš. I to je to.